mi u principu poštujemo, imamo takav princip da resorni odbor za ekonomiju našeg opštinskog odbora Socijaldemokratske partije razmatra materijale koji nam se dostave za Skupštinu. Takođe, ovom prilikom resorni odbor za ekonomiju razmatra budžet i došli smo do nekog zaključka svi zajedno u tom resornom odboru da je budžet u celini možda više potrošačkog karaktera, manje socijalnog, ali nedovoljno razvojnog karaktera. Zašto mislimo tako i zašto je resorni odbor za ekonomiju zauzeo jedan takav stav? Zato što kad je reč o socijalnim davanjima, one su na istom nivou kao što su bile i prošle godine, mada očekivali smo da će možda socijalna davanja biti bolja, s obzirom na standard naših građana. S jedne strane, s druge strane, više struko se je smanjio budžet koji je planiran za unapređenje zdravstvene zaštite na primarnom nivou, čak znači dvostruko za 50%. Malo sredstava je izdvojeno, po nama jako malo za stimulaciju lokalnog ekonomskog razvoja i za poljoprivredu, što je jako važno da bi naš grad zaživeo na neki način, da mladi ljudi ne bi napuštali grad. A u odnosu, kažem, malo sredstava u odnosu na ostale stavke, za koje se smatra da su više tako potrošačkog karaktera, da ni u kom slučaju ne bi trebalo da su prioritetnije u odnosu na ove prethodne stavke. Takav je naš stav resornog odbora za ekonomiju. E sada, što se tiče onoga kakva će biti odluka, sigurno vas interesuje da li ćemo mi glasati za budžet ili ne. Ima dosta stavke u budžetu koje nisu baš dovoljno obrazložene. Ponegde fali, nema dovoljno transparentnosti. Tako da ćemo tu ipak odluku doneti na samoj sednici nakon obrazloženja načelnika odeljenja za privredu i finansije. Ja jesam podržala vanrednu sednicu i ja jesam jedan od potpisnika one trećine odbornika koji su bili za tu vanrednu sednicu i smatram jednostavno taj predlog jednim jako dobronamernim činom i konstruktivnim činom. Zbog čega? Zato što smo mi smatrali da na toj sednici treba da se informišu građani i odbornici o problemima jednog od, da tako kažem, najvećih privrednih subjekata u gradu, jednog subjekta koji zapošljava ogroman broj radnika, s jedne strane, s druge strane, koji ima zaokruženu jednu celinu, znači i kvalitetnu obučenu radnu snagu i tehnički zaokruženu celinu, koji ima dobro tržište i od vitalnog značaja za grad i same ljude koji rade u Prvom maju. Meni je, iskreno da kažem, bilo malo čudno u početku, što imajući u vidu da opština je ta koja preko svojih organa, da tako kažem, treba da se stara o unapređenju ambijenta za razvoj privrede u jednom gradu i u našem gradu, u prvom trenutku oni nisu prihvatili jednu takvu inicijativu, izlažući da jednostavno ta tačka koja je predložena za tu vanrednu sednicu nije u nadležnosti Skupštine opštine. Sada imamo činjenicu da u stvari na redovnoj skupštini Skupština opština upravo daje, postavlja kao redovnu tačku Skupštine informaciju o privredi opštine Pirot. Tako da, apsolutno, ja pozdravljam ovo što su oni stavili te informacije o privredi opštine Pirot, ali zameram što možda nisu izreagovali malo drugačije kada je jedna trećina odbornika podnela jedan takav zahtev. Ja jesam, kažem, potpisala onaj predlog za ovaj koji je stojao u načelu, znači za sazivanje te vanredne skupštine, a mislim da svako treba da stoji za svojih odluka i u skladu, znači, sa tim da snosi odgovarajuće posledice ukoliko ne postupa u skladu sa interesima građana. Ako je procena takva i moja procena, a vidit ćemo i procena naše, znači, stranke, jer ja ipak zastupam partiju ispred koje sam, da je neko povredio interese građana na taj način što nije dozvolio da se održi ona vanredna sednica. Iako smo mi smatrali, ja lično smatram da je to bilo jako konstruktivno rešenje i dobronamerno jedan čin da se jednostavno raspravlja o tome i da se pomogne onim ljudima koji su ostali bez posla, da je jako važno s obzirom da, kažem, se radi o jednom od najvećih privrednih subjekata u gradu.